To za jednog. Na današnji dan, pre 30 godina u Skupštini Srbije uskliknuo mladi Šešeljev radikal Aleksandar Vučić. Zašto Miloša Vučevića neki zovu Samson? Da li postoji laž i uvreda koju Vučević i Informer nisu izgovorili i objavili? Koga će se još amnestirati i abolirati predsjednik države i zašto su imena članova Komisije za pomilovanje državna tajna? Da li je Alta banka dobila ime po prvim slovima imena Aleksandar i Tamara, Alta? I da li je u imenu banke ili u vezi sa bratom tajna kako se od menjačnice postaje banka sa kojom radi EPS? O svemu tome, ali o tome kako se režim sveti svima koji su podržali proteste, danas pričamo u 25. izdanju podcasta Dežurni krivac. Dakle, Dragan Đilas vodi u Đilas. Dragan Đilas. Dragana Đilas. Đilasa. Dragan Đilas. Sa Draganom Đilasom. Dragan Đilas. Dragan Đilas. 619 miliona evra. Prošle nedelje televizija Informer na kojoj Vučić stalno gostuje i koju, kako je rekao, njegova majka jedino gleda, bila je poligon u takmičenju ko će izneti više uvrede i laži o Mariniki i meni. To što nikakve veze sa protestom ispred njegove kuće nismo imali ni Marinika ni ja. Nije bio problem Vučićeviću, Vučeviću i ostalima da izgovori laži, a najviše Vučeviću, da izgovori laži, neviđenu glupost i da iznese tvrdnju da smo to nas dvoje organizovali plus Bojan Pajtić. Miloš Vučević je dokazano glup čovek. Glupost je potvrdio raznim svojim izjavama do sada. Neki tvrde da kao što je Samsonu snaga bila u kosi, tako je njemu u kosi bila pamet. Kad je ostao bez kose, dobio je Andreja i stekao je moć, ali pamet ne. Drugi kažu da to sa Samsonom nije tačno i da on od uvek bio glup. Znači nema veze s kosom. Znači od uvek je bio glup, a to dokazuju činjenicom da nije mogao da upiše ni srednju školu u Novom Sadu, nego je morao da ide u Bački Petrovac. Ja ne znam šta je tačno, ali znam da je jasno da je Miloš Vučević pravi radikal koji može da slaže, a da ne treba. Pre svega da kažem da ne podržavam da bilo ko ide pred bilo čiju kuću ili zgradu i da sam to rekao još u sredu kad sam bio u Boru i govorio za Ist Mediju. Bez obzira kako se neko ponašao, šta uradio, kakve uvrede izgovarao, porodice te osobe i deca ne smeju biti dovedeni u situaciju da se plaše za svoju bezbednost. To govorim i kao čovek kome su upravo takve stvari radili Vučić i ekipa. To što bezbednost nije zaista ugrožena, to je sad drugo pitanje, ali verujte mi, deca to doživljavaju na drugačiji način. Ovako su izgledali svi gradovi Srbije tokom korona i jedno od ovih skandiranja je bilo organizovano nekoliko desetina metara od stana u kome žive moja deca, od čega su oni koji su tada imali manje od 10 godina upali u fras. Vučić je tada tvrdio da sve to rade neke organizacije mladih. Među tim, po znacima navoda mladima, su se na snimcima pojavili kriminalci i ubice Belivuk i Miljković, advokat Vladimir Đukanović, Vladimir Mandić. Akciju je sprovodilo više stotina ljudi koji su svi imali dozvole za kretanje u vreme policijskog časa. Naravno da iza svega toga nisu tada nikakvi mladi, nego Vučić i Srpska napredna stranka. I toliko o tome koje dolazi ispred čije kuće i stana, a sami zaključite koliko je besmislena sledeća izjava. Znači, idete na nečiju kuću zato što tamo živi porodica nekog s kim se vi politički ne slažete. A ja sve najgore politički mislim o Pajtiću i Mariniki Tepić, Đilasu i svima njima, sve ista banda žuta. Ali nikada ne bi bilo šta radio protiv njihovih porodica, protiv njihovih kuća, domova, odnosno gde oni žive. I to je razlika. Meni bi to bilo ispod časti, bre, pa ili imate kičmu, ili imate dignitet neki, ili imate neki stav, ste bre čovek, bre, ili ste... Sad će biti teško njih zaštititi od naroda. Marinika je na budalaštine da stoji iza napada odgovorila i pomenula kampanju na mrežama koja je sprovođena pre neki mesec, kada su se vrteli spotovi sa adresom njenog stana za koji je Dragan Vučićević rekao da nema baš toliko hektara koliko je rekla prepametna Sandra Božić, ali da ima 800 kvadrata. Stav od 800 kvadrata, pa koliko ima nivoa? 6-7 postoji nešto kvadrata, čitava zgrada. Ali ta idiotska laž nije bila dovoljna, pa je Vučićević prešao i na uvrede. Pa sad kaže, neko poziva da se ona napadne. Nemoj da lažeš, bre, đubre jedno matoro, bre. Sram te bilo, bre. Sram te bilo Guzice matore, Tepićeva Marinika. Sram te bilo Ološu jedan lažljivi. Ej, ti glumata žrtvu, sram te bilo. Vi napadate nas, vi linčujete našu decu, vi dolazite nama da adrese, a vi ste žrtve. More! I sada ja vas pitam,
Da li je normalno da postoji televizija na kojoj njen vlasnik i urednik izgovara ovakve reči o bilo kojoj ženi? Zaboravite da je u pitanju političarka i kako se ona zove. Kažite sami sebi da li je normalno da na račun bilo koje žene, majke dvoje dece, neko izgovori ovakve reči. Da li je normalno da na takvoj televiziji gostuju predsjednik države i premijer? Pa naravno da nije. Ni za kog normalnog to nije normalno, ali za njih jeste i zato i gostuju. A znate zašto? Jer između Vučićevića, Vučevića i Vučića nema razlike osim u dva slova prezimena. Oni su isti po svemu, potpuno isti. Zato su se ispojili kao i cela ekipa kriminalaca, batinaša, nesposobnih ljudi, bez ikakvog znanja i škole koje čini tu ekipu koja vlada Srbiju. A ništa u životu nije slučajno, pa samim tim niko slučajno nije bio radikal ili naprednjak. Šešeljev radikal i sledbenik se ne postaje slučajno. Morate imati u sebi to nešto što potvrđuje da ste najgori od najgorih, da biste bili deo takve priče. Morate biti spremni da lažete, prebijate, šaljete tuđe sinove u rat, tučete slabije, pljačkate, da izdajete svoju zemlju, da proterujete ljude, da gazite preko mrtvih. Morate biti spremni na sve da biste samo bili vlast i došli do nekog novca. To vas čini Šešeljevcem i članom organizacije koje sprovodi takvu politiku, bez obzira kako se ona zove. Da je ovo tačno pokazuje sledeća činjenica. Aleksandar Vučić danas slavi jubilej. Pre 30 godina zaprepastio je ceo svet nacističkom izjavom koju je kopirao Hitlerove okupacione snage koji su u Drugom svetskom ratu uveli ovo pravilo. Za jednog ubijenog Nemca streljaće 100 Srba. I to pravilo su, nažalost, primenjivali. Tercirević je osuđenom zločincu Vojislavu Šešelju, osramotivši Skupštinu Srbije i ceo srpski narod, Aleksandar Vučić je sa govornice najvišeg državnog doma 20. jula 1995. godine, pred tačno 30 godina, u transu uzviknuo: vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Pa da vidimo sme li međunarodna zajednica i bilo ko drugi da udari na srpske položaje, može li se tako ponašati sa srpskim narodom. Ovo su reči, podsjećam, aktualnog predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je izgovorio današnji dan, 20. jula 1995. znači pre 30 godina. Ta izjava je bila upravo dokaz velike slobodarske tradicije Srpske radikalne stranke, nastavlja Vučić, objašnjava. I upravo izaz onoga što je Vojislav Šešelj želi srpskom narodu, to je sloboda i to je dokaz da nema nikakve veze sa fašizmom. Hvalio se i naknadno u izjavama medijima Aleksandar Vučić. Kada se podsjetimo šta je Aleksandar Vučić bio u stanju da izgovori po nalogu Šešelja prije 30 godina, onda je ne čudi što po Šešeljevom receptu građane Srbije koji mu nisu po volji danas naziva ustašama i teroristima. Zapamtite, jednom Šešeljev radikal, uvek Šešeljev radikal. Da se vratimo Informeru Vučićeviću da vidite dokle ide njihova laž. Ne znam, deli mi je Đilas, to treba isto istražiti. Vidjet ćeš sad kad se Đilas, možda zna, možda ne zna, vidjet ćeš sad kad se uskoro Đilas pojavi tako preplanuo oko ti, još gore od tebe novice, pa kad krene da nešto mrsi. Ovo je nevratna laž u meni. Veruju birači SNS-a i u 619 miliona evra i u račun na Mauricijusu. Veruju da radim za Kurtija i Ustaše, da spremamo cepljenje Vojvodine, stalna krvoprolića, da hoću Srbe da pretvorim u zombije, da sam tu kao ženu, decu, ljude po ulicama. Ali da li ima i jedan koji može da veruje da ja mogu da budem preplanu? Da ja pocrnim na moru? Pa, pogledajte. Stvarno bre, Vučićeviću, je li ima neka granica koliko ti i tvoj šef možete da slažete? Nema. A sada, posle ovog crnjenja, nešto ozbiljno ti kaže. Nema toga što možete da slažete ti, tvoj šef i vaša ekipa, što možete da uradite, da biste pokolebali i mene i sve oko mene, da odustanemo od borbe za slobodu i pravdu. Nećemo nikad i na kraju ćemo pobediti. Ali nije problem Informer, problem je RTS koji dalje ne radi svoj posao. Ne pljuje po protivnicima režima, osim ponekad kad im se omakne dođe Vučić u goste ili Brnabićka, a Macut ne može da mu se omakne, pošto on ne dolazi u goste, on je premijer koji ćuti. Ali RTS, kao što sam rekao, ne pljuje po ljudima, ali on ne omogućava Srbiji da čuje istinu.
Bujošević, Stefanović, Zoza Stanojević, Milica Nedić i ekipa sede bez trunke sramote i griže savesti sprečavaju Srbiju da sazna istinu. Neko se prodao za pare, neko za usluge članova porodice. Tako recimo sin Milice Nedić, urednice Dnevnika 2 RTS-a, poznate po tome što je s radikalima upadala na Studio B, dobio poziciju ambasadi Srbije u Vašingtonu, kaže broj 2 ambasade. Eto, malo za Sinčića, sigurno je to zaslužio. Neko drugi je dobio nešto drugo, a Srbija je dobila mrak i nemogućnost da čuje drugačiji stav, da čuje drugačije podatke o ekonomskom tigru, nastrešnici, cenama autoputeva, stanju u zdravstvu, prosveti, zaduženosti Srbije, o ljudima koji danas vode državu. Zato je zločin koji sprovodi ekipa koja radi na RTS-u i veći od zločina Dragana Vučićevića i njemu sličnih. Zato je jedino rešenje i za RTS, ali boga mi za BIA, jesu zakoni o novom javnom servisu i novoj agenciji za državnu bezbednost. Svi zaposleni stvari u kutiju, pa kući, a onda će oni koji su profesionalno radili svoj posao biti vraćeni, deo onih drugih će biti procesuiran u skladu sa zakonom Republike Srbije, a deo će ostati bez posla, jer onako nisu radili na način na koji su i kodeksi i pravila obavezivali. Kad narod vidi da su ugašeni, pa sa pravim ljudima ponovo napravljeni RTS i BIA, kad vidi da su zauvek ugašene trovačnice i fabrike mržnje poput Informera i Pinka, tad će znati da se nešto u Srbiji promenio. A Vučić je naravno počeo se sveti svima koji su se isticali u protestima, pa je tako dao nalog da firme podižu tužbe i da se smenjuju i otpuštaju svi oni koji su podržali proteste, koji su isticali. Neke državne firme tuže svoje zaposlene za narušavanje kreditnog rejtinga i ugleda firme, zamislite. A neke, ne samo državne, nego i privatne gimnazije, su otpustile nastavnike. Očekuje se da poplava kazni od septembra dođe i do profesora i do univerziteta i fakulteta. Ti ljudi jesu heroji, ti ljudi su u ovom trenutku strašno ugroženi, a moram da priznam da ne vidim da u društvu postoji velika podrška i da se o njima mnogo priča, nažalost. U isto vreme Vučić abolira one koji su lomili vilice studentima za studentkinji i čak ih životno ugrozili. Pomilovavši one bitange iz Novog Sada, najavljuje da će to da uradi i za devojku koja je u Novom Beogradu odbacila autom studentkinju, ostala je pukom srećom živa, izbjegla sigurno smrt i udarila glavom u trotoar. Da bi predsednik pomilovao nekoga, mora pre toga da se izjasni komisije za pomilovanje, naravno ovaj takozvani ministar pravde predloži. Ono što meni interesuje, ko su članovi te komisije za pomilovanje? To izgleda najveća državna tajna. Tog podatka nigde nema. Plus ti ljudi ćute, ne dižu svoj glas protiv ovakvih stvari. Evo ja im poručujem da su saučesnici u uništavanju Srbije, koja se pljačka iz dana u dan i da će zbog toga odgovarati. A ove nedelje je Alta banka preuzela posao naplate računa EPS. Alta banka je do pre nekoliko godina bila menjačnica koja je kupila Jugmes banku i tada ima meteorski razvoj. Jedni kažu da je to zbog bliskosti Aleksandru Vučiću, drugi kažu, ma nemate pojma, oni su bliski Andreju Vučiću. Zbog ovakvih stvari sa EPS-om, zbog uništavanja Telekoma, zbog pljačke državnih para na svakom koraku, ova država neće moći dalje bez ozbiljnog specijalnog tužioca za borbu protiv korupcije javnih funkcionera, što SSP ima odavno u svom programu. I zakon smo napravili, napisali, SNS naravno neće da ga usvoji. Sprovođenje ovakvog zakona i zakona o poreklu imovine obezbedit će da mnogi završe u zatvoru, ali da državna kasa se napuni, da se vrati ono što je od naroda oteto i ukradeno. I da napokon, predvođeni onima koji znaju da rade, počnemo da gradimo Srbiju kako zaslužujemo. I za kraj još samo nešto da kažem. U Istanbulu je na 20 meseci zatvora osuđen Ekrem İmamoğlu, gradonačelnik Istanbula, najveći protivnik velikog Vučićevog druga, prijatelja Erdogana. Čovjeku se sudi za navodnu korupciju, ali osuđen na 20 meseci zatvora, znate zašto? Zato što je rekao da tužilac, Mekiju tužilaca, sprovodi istrage tako što cilja ljudi iz opozicije, da će zbog toga jednog dana morati da odgovara. Za takvu rečenicu osuđen je 20 meseci. To je danas Turska. Srbija još uvek nije došla do tog nivoa, ali ukoliko nešto ne promenimo, verujte mi, doći ćemo. Da nam je neko pre 13 godina rekao da ćemo doći do ovog nivoa, tada
to niko ne bi verovao. Danas već uveliko živim u svemu tome i verujte mi, može da bude još gore od ovoga kako je danas. Dakle, Dragan Đilas vodi u Đilas. Dragan Đilas. Dragana Đilas. Đilasa. Dragan Đilas. Sa Draganom Đilasom. Dragan Đilas. Dragan Đilas. 619 miliona evra